Najviše volite, odmah će naručiti, a? To je ona divna pesma koja odlično pristaje za ovu priliku. Još što ste vrag. Nemojte tu, mnogo je bezobrazna. Šta će da kaže ovaj sebe, a? Što, zar je ta pesma baš tako? A ja opet tu mislim da se uvijek mogu pevati ovi stihovi. Tebi ljubav javit ne smijem, jer tvoj biti ne mogu. Kako? A vi niste mislili na one druge? Na koje druge? Pa na one na koje sam i ja. Možda sam gospođe mislio. Samo mi se ne pristaje reći jer vaš muž ipak ima viši čin od mene. Jalo, puslice. Razveži lepo sama. Izvinite, šta vas zanima? On Kamion. i Bađan kamion. Pa mi smo ortaci. Pa beži bre odatle. Jao, da li je to moguće? Kakav je to posao? Kažete vi. No nije važno, uzimam te, ajde vozi. Ajde vozi kad ti kažem. Čekaj, dozvolite, gospođo, molim vas, mi smo beži. ortaci. Pa beži bre. Zajednički radimo, gospođo. Da, znam, kakav je, šta da vozi? Ajde vozi u moju kafanu. On ne može. Tek će se vidjeti ko je izgubio. Već se vidi. Ti si mi na poklon kupovao lenju, pituj se na poslu. A vidi ovo. Bunda. 50-50. Prava, nije najlonska. E sad oceni, šta si ti, a šta je ovo? On je svetski gospodin. Druži se sa Interpolom. Narode, ako niste vidjeli, sada gledajte. Živu čerku prodala za bundu, gledajte. Kudačino neotesana. Šta smeta? Da igra mečka ovo. Dete! Kilo vino, ružicu! Odmah molim! Halo, bife? Halo, molim te jednu kafu za kancelariju 112. Aha, dobro. Kakvu kafu pijete? Nikakvu. Jednu nikakvu i kiselu vodu. O Bože, šta sam ti zgrešila da me ovako kažnjavaš? I spremačica, i čistačica, i domaćica.
Pevačica i klozetarka. Koju će još funkciju da mi dodele?